Dobro jutro, dobri ljudi, knap stigo smo na posao, ovaj put mojim zaslugama jer sam nešto morao da radim i pre emisije i onda dok to sve stignete, dok prođete vi preko Novog Beograda i popnete se ovamo na most, a nema Jocinog Beospasa da nam pomogne da se za 5-6 minuta prevezemo, knap sam stigao, ali... Ne Jocinog, ne moram nikakvog spasa. Nema nama spasa nikakvog, znaš, kako stvari mene, stoje. Ono, ja sam tri srčana udara imao čekajući tebe, da li će Mare doći, a uspeo sam normalno da zaboravim i mobilni telefon kod kuće, pa je to bilo, zovi Marka, panika, već Danielu, Daco, samo pređi posle nemene kod da, nas. Malo popunimo. I svi zajedno, dođite u goste, nema mi Mareta. Tako eto, da. Na kraju, ipak, mi na televiziji znamo da minut dva možda bude mnogo, mnogo dugo, tako sam i ja sad ceo uspeo. Ceo seks, Mare. Ceo jedan seks. A zamisli koliko autom pređeš za 9-10 minuta. Aj, još kad znaš po gradu da se snalaziš. I kljugu zapali. Ali, ovaj, dobro bi nam došao taj Beo Spas i uopšte bilo kakva prilika da parkiramo limuzine, mislim limuzine, i da krenemo. Jel? Za ove koji ne znaju, to je takozvani vazdušni metro, tako gde je. Imate epizodu vazdušni metro mentalno razgibavanje. I pa zapratite naravno ovaj Beospas, Instagram stranicu, Facebook stranicu Beospas i tamo ćete videti sve informacije. Pripremamo i nove materijale za to. Sjajne stvari su to. Evo sad vidjet ćete kako to u nekim manjim gradovima dobro funkcioniše. A ovo, druže, ovde moraš da si ono, popularni Sanđo. Slave da bi mogao da prođeš. Što bi rekao Gaga u nacionalnoj klasi, snima nedavne, 79. dobra godina, dobra berba bila, nikad Marva neće naučiti da, da vozi. I onda preko fiću na trotoar. I onda redom. Ajde, stoko, vozite krševe, bre. Ajde, teraj to. Da, i ovde, naravno, i to gužvu još u potpune radovi, na različitim mestima, neobeleženi ovim bimbi. Rupe ove koje nikad ne znaš gde će nova rupa da osvane. A rupe, druže, šta ovi krpe koje oni puteve rade kad po Beogradu rupe kao krateri? Kao da je arheološko nalazište. Sve vreme imam utisak, znači što neče, neki gledalac kaže, vire vam u Kumodraškoj delovi iz paleolita. Šta či, razumeš, vinčanska kultura nam se vraća kroz puteve i rupe. Ja ne znam kakav to asfalt stavljaju majkom od kartona. Pa izgleda da je to ono... Kačamakom da ga pune duže bi držale. Da, da, osiromašeni asfalt. Pa ne znam. Ja bi tako rekao. Tu je, vidi, brzo im to propada. Problem je ugradnje. Jeste. Jer mnogo njih se ugrađuje, razumeš, i dok ode to, dok se novac koji je namenjen bio za asfaltiranje pretvori u čvrst... U čvrst materijal. Znaš, promeni agregatno stanje, bojim se da mnogi tu leva ruka, desni džep. A to tek ima, ja prolazim nekim ulicama redovno svaki dan, kao i svi mi ostali, ima nekih rupa koje prosto ne možeš da... Ne možeš, da, da. A tu su uvek gužve, tako da ne možeš baš ni da pređeš u suprotnu traku, da napraviš neki prekršaj. A možda tužiš grad i da kažeš, ja sam zbog... Ne, ne, vidi. Do Strasbura bi ga tero za homokinetički. Što ja volim ovog mog kolegu, a zašto pre svega? Jer je on duhovit čovjek. I ja budala lupa. To je nešto zbog čega on i njegova porodica imaju leba da jedu, zato što je on duhovit. Prema tome, to je dobro. Boga mi, večeras će se najesti leba, ovaj, puno je skoro. Jel jeste? 4-5 karata je ostalo za večerašnji nastup u Ben Akibi grupna terapija. Radujem se. Dolazi mi i dosta gostiju i prijatelji sa televizije. Novosađani, ostalo je još... Novosađani, znači Gerila bar u nedelju 24. mikrofonija. Pola smo prodali, da vidimo sad da li ćemo... Ajmo. Ili je to, ne znam, možda zasićenje. Pa ne verujem. Možda je to, Mare, moj zasićenje. Ali sljedećeg mjeseca će tek da nas se zasite kad ti i ja dođemo. Kad krene razgibavanje uživo, tek onda. Zovu me ljudi, kažu, šta je Ben Akiba, još nije pustila karte. Nije pustila karte, prerano smo mi najavili. Ima još nastupa do tad. Akiba ima neki svoj sistem gdje je ono 7-8 dana pred nastup objavi. Nema veze, samo vi njih smarajte, da oni znaju da ćemo mi biti toliko gledani. Pa ti sljedećeg mjeseca kažemo, nosta se bre, ajde bre, čovek. Držat će nas u tajnosti, neće nam reći. Koje ćete datume sve, 5., 6., 7., a mi ono sve puno, ko lepa brena na turneji. Ne, ne, treba polako da osvojimo ovo, pa ćemo veće prostora. Rene, hale. Bravo. Štat halen. Znaš, mi smo te njuške. Imati ja da dobacimo košovinistička farsa. Proputujemo celu bivšu Jugoslaviju uzduž i popreko i obiđemo sve naše ljude u svetu. Peca i tale. Da se malo družimo. A naravno, dobro nam dolazi i večeras tvoja predstava, jer ona predstava u parlamentu je završena i sad narodu treba novog smeha. Ono, da,
ono juče nije i mislim da smo dobili novog kolegu u poznim godinama, ovaj profesor... Profesor Radenović. On je postao meni... Prosto će mi biti žao što ga više ne... Što neće više njemu, biti, dajte isto. Dajte mu da vodi s Marićem emisiju. Nešto, da. Kvalifikovo se. Ova tri dana, da, čovjek je... I nek se zove niti vidim, niti čujem. Ali, njih dvojica da vodi. Odlično se snašao Radenović, profesor Radenović. Kakav talent. Kakav talent. Sjajno je bilo. A znaš šta mi je fascinantno bilo? Znači, on deluje za onom govornicom kao, Bože me oprosti, neki... ono, Sokrat od stotinu ljeta, razumiješ? Međutim, čovjek kad je završila sednicu ustade mladolik, on nije on i toliko mator. Skoro da je otrčao. Skoro da je otrčao, razumiješ? Onako, prosto... Mm-hmm. Ali naravno... Suv mišić, što bi se rekao. Naravno, i juče je igrao opet ono svoje, pa malo drži jedno predavanje, pa onda malo... A moramo malo i da se našalimo. Kaka šala, čoveče, ne. Vidi da vidiš Orlić, da gori. Orlić mu je u uglu kao trener. Orlić mu je trener. Kažu ovi poslanici iz opozicije, razmenjuju SMS-ove. Sve na poruku radi, čoveč. Drugo, primetio si, profesor Radenović ima suflere. Da, iz prvog kome reda. Kome sada dam red? Kome da ja sam mislio da nemoj da misliš. Nemoj da misliš. Ne, mora čovjek da kaže. Sljedeći ti je Milenko Jovanović. Jovanović? Da. Jovanović, ne pišem. Ajde, sada poslan... Beležio sam neke. Hvala, ajde, sada poslanik Maslagić. Maslagić? Marsenić. Nikome prezime nije pogodio. Gospođa Marina... Tepić. Ajde, može. Ajde malo. Dosta. Sada poslanik Orlović. Orlović, Mića Orlović. Da. E, kad se zove Čkalja? Nije. Da. Međutim, čuta, nije Čkalja. Međutim, da, primetili smo da ono što hoće da čuje, profesor i čuje. Selektivni, takozvani selektivna gluvoća. Tako je, na jedno uvo se baš ne čuje najbolje. I sad, često je bilo, nemojte vi meni, pa ja imam puno godina, pa razumite me, ja sam dekica, pa ja vama... Ja bih mogao svima vama da budem deda i da vam babu... Tako mi je. A ne biste valjda profesore. Naravno da su poslanici opozicije provalili ovo što smo Srki ja prvi dan ovdje. Prvi dan, odmah vidiš, razumijem. Pogledajte našu epizodu od ponedeljka. To je onaj što ja da mi ustanete u autobusu da gledam mlade ribe, razumijem što je. Dragi. Pusti dekicu. Ovo je mi militi sunce, malo. Da. Daj malo, mogu se naslonim. Može i toj mlade ribe bi rekao, a daj dekici malo. Daj malo, pa šta fali. Pa ja mogu samo da pipnem. Ja ću to da pamtim. E sad, ovo što se ti ja zezamo na račun profesora Stojana Radenovića, sad Orlić da je ovdje rekao, jel vas nije sramota? Tako jednom Stojanu Radenoviću, jel vas nije? I sad, Stojku Radenković. Nekoliko puta su oni, naravno, zloupotrebljavali na svoj patetični način da. To godine profesora, njegovo životno iskustvo i njegove naučne rezultate koji su nesporni. Jel, čovjek je stvarno na svjetskom nivou naučnik. Ali vidi ovako, prijatelju moj. Ja jako volim fudbal, to svi znaju. Ja sam svoju karijeru na televiziji počeo kao sportski komentator i uglavnom sam radio fudbal i boks. I igrao sam fudbal kao dečak i voleo sam da igram fudbal. Međutim, ne igram ga već dugo, ni tada, a možda misli sada, daleko sam od nekog šanse za nekim profesionalnim. Ne igram više ni mali fudbal, druže, treba povredim zgloba, dolazim na štakama na posao, jel? I sad, ja kažem, znači šta, a ja sam onaj Mare iz razgibavanja, dajte da odigram ja malo za reprezentaciju. I sad, pa čekaj, šta ćeš ti Mare da igraš? Pa evo šta god, leo krilo. A tebe podsjeća Radenović da su ga izvukli i da je prihvatio da igra, jel? Jest, i ja sad uđem. I naravno, veze nemam. Prvo ne mogu da dišem, drugo ne dodajem tačno loptu i onda ovi me krenu publika da me pljuje. Ja kažem, znam ljudi, ali ja sam Mare iz razgibavanja, pa nemojte. Nije ti dobro poređenje. Pa šta ćeš na terenu, Mare? Nije ti dobro poređenje. Idi na televiziju. Nije ti dobro poređenje jer ti bi oduzeo neki kvalitet naše reprezentacije. Ovaj je neotkriveni ta, oni su bili šokirani da imaju takav neobrađeni biser. U tim godinama. U tim godinama.
Bote, da smo ovog pre 12 godina, pa ne bi Brnabić u svet upoznao. Vidi, on je profa, on Akademiju mladih lidera završio. Kako to podeli diplome na velikom odboru, sve diplomirali. A pritom on može da to, znaš, ide tamo i brzo završi. Znači, ti vidiš koliko je on u 3 dana je naučio kako biti naprednjak. Znači, ubrzani kurs. Ubrzani kurs. Akademija starih lidera. Znači, on je to... I mlađi referent. Mlađi referent. Od koga si, bre, ti mlađi? I naravno, video si, potpuno je oduševljen likom i delom Aleksandra Vučića. Kaže, hvala mu što mi je dopustio da ga podržim. Da ga podržim. Znači, to, takvu konstrukciju ti moraš da imaš. I objasnio nam je onda profesor da je on vizionar, da mi obični smrtnici ne možemo da vidimo ono što vizionari vide. Ranije, kaže on, ja pre 10 godina nisam neke njegove poteze razumeo. Međutim, sad tek vidim. Ja ću probati kroz jednu drugu metaforu. Našeg predsjednika treba da doživljavaš kao prirodno bogatstvo koje smo mi dobili na korišćenje. On je, recimo, jedna reka. Dugačka reka. I po toj reci plivaju mnogi koji žele da dođu do samog izvora. E, odjednom pojavljuje se starac Fočo od 100 ljeta koji ulazi i poput Čavića pliva i prestiže sve ove druge. I prvi je sada. Tako da ne možeš da kažeš da je on, u tvom slučaju, ulazak u reprezentaciju, ti bi plivao uzvodno. U kontrasmeru. Rekli, Mare, tamo, Mare. Mislim, vidi, ja se u fudbal jako dobro razumem. Ne, ti se razumeš, znam, ali sad tu telo... Ali da odigram. E, to ti kaže, ali ovaj je odigrao. Ovo je, druže, odigrao. Ima smisla to što pričaš. Evo, zamisli, recimo, u glumačkom svetu sprema neki glumac ulogu, razboli se i umre par dana pred premijeru, utrči neki drugi glumac, spremi ulogu i odigra premijeru i za tu ulogu dobije Sterinu nagradu. Da, više se niko i ne seća ovog čoveka što je odradio generalnu probu. Pa 4 dana mu ne daju više. Ništa više, gotovo. Mislim da ovaj, šteta bi bilo da se ovaj sad ne izbori za neki bolji plasman. E sad ono što smo također primetili... Nikad nije kasno što bi se... Primetili još, to je sad ta, dakle, hoću da kažem, lepo je i to će biti naša tema koja će nadalje da se provlači. Lepo je biti autoritet u nekoj oblasti, ali to što te čini autoritetom u nekoj oblasti ne znači da si autoritet u svim oblastima. Evo, navedimo primer. Šapić, autoritet u vaterpolu, za politiku, ne... Jel? Slaba vajda. Jeste. Jel tako? Eto, recimo i Dobrine Storović, on je bio fantastičan lekar. Kažu, ne znam, nisam. Kažu ljudi. Mada i u politici sad ne možemo još uvek da kažemo, to je sad... Da. Vidi, to što on raste u popularnosti ne znači da je to politika koja je išta normalna. Vidjet ćemo koliko je to održivo, kao neka piramidalna stranka. I znaš da naši ljudi vole takve vrste eksperimenata, to mi uživamo u tome, to je nama onostrano nešto i samo da je čudno. Jeste, također pominjali smo doktorku Danu Grujičić, profesorku također, jel? Uzmi diklofenak. Šta li im se desi kad uđu tamo, popiju eliksir naprednjaštva i polude, što bi se reklo. Međutim, videli smo također da profesor uopšte, to kažu ovi naprednjaci, dobacujete jednom Stojanu Radenoviću da je lud. Ja nisam čuo da mu je neko rekao da je lud. Stole! Ali ja moram da kažem da sam ja siguran da niti je lud. No kakav lud? Niti je gluv. Ko je rekao da je lud? Niti je gluv. Ono je kao... Niti što ti kažeš, previše star. Kao Kevin Spacey u Dežurnim krivcima, Kaiser Soze, kad na kraju izlazi pod jednom, nije baš da je bogalj, nego ispravlja se, pali pljuje. E, to ti je, to je taj Stojko je... I videli smo da zna da nam onako opoziciji zapravo da zvuče onako profesorski. Krivi Stojko, tako reći. Krivi, to je... Nije Stojko, Stojan. Krivi Stojan. Krivi Stojan. Da, naravno da takvo ponašanje je u jednom trenutku izazvalo gnev kod poslanika opozicije. Usput, kažem, on čovjek govori o Vučiću kao nekom i on. I sad, pazi, ti se... Znači, sad, ja čekam, ja bih volao da vidim, on ide, tačno vidim, prepoznajem nivo humora koji on gaji. Znači, još malo bi bilo, znaš, sa opozicijom, Miki, Aleksiću, kako se zove ona pevačica Ukrade Neda? Evo te, deda! Krene tak. Vidi, to bi bilo već u skladu sa njegovim godinama. Ali ovo što je on radio je znatno pokvarenije, bato. Da. Nisam, pa vid ruku. Nije, nemojte dedu. I deda ono drš. Ej, a što idete po svetu i pljujete državu? A nemojte, da. A opozicija, pa ko pljuje državu? Ne, nemojte. Kaži dedi na ovu ulicu. Nemoj. Onda ovi njegovi, sram vas bilo, na jednog Stojana Radenovića. Da. Dakle, vraćamo se sad na to, autoriteti. Lažni ili pravi.
Jel imate neke autoritete? Poštujete li autoritete? Da li im se povinujete onako kad oni kažu to je ovo? Ili imate neki svoj stav pa ste spremni za raspravu? Da li, te neke, da li je to, znači, ako je neko autoritet u nečemu, evo, ti, uzeli smo neke primjere iz sporta, jel, ima ih i ovaj, u, pa evo, mislim, i Lazar Istovski je neki autoritet u ovoj našoj umetnosti. Vidi, bilo kakav... Filmskoj pozorišnoj, a politika, kako je ušao u politiku? To je kao kad vidiš, meni je to bilo, recimo, u vreme vakcinacije, odnosno ove epidemije boginja, ovih korone. I onda, ne znam, glumci pozivaju, vakcinišite se. Ali on je glumac, kako on zna da je dobro? Da li treba ili ne treba? Što ga ne zoveš da pita, kupujem kola. Pa šta, jel mi preporučuješ dizel ili benzinac? Otkud ja znam? Pa ti si glumac, ti sve reklamirao. Jeste. Si reklamirao i kladionicu i sve. Tako je. Otkud ti znaš da li je nešto dobro za mene? Znači, ne može. Ne može, nisi, stručan si za jednu oblast, drž se toga u čemu si dobar. Kako predsednik kaže, ona koja je bila priča za sportiste, pa za Bodirogu, jel? Pa nije da će biti dobar političar ako je dobro ubacivao, jer za politiku treba posebna vrsta talenta. Treba da budeš baš džur, ono, da si baš... Ne znači da ćeš tako da prođeš. Ali upravo to, retki su ljudi kao što je naš predsednik koji je ono doktor svih nauka i mislim... Specijalista svih specijalnosti. Pa mislim, znaš, prosto čovjek koji zna i doktoru da objasni kako rade određeni instrumenti iz njegove branše ili, ne znam, rudarima. Sjećaš se Bate Živojinovića iz Suludi godina i Maja Sabljić. Kad imaju seks scenu, ono, ja sam doktor svih specijalnosti. Pa jeste vi, ja sam mislila da ste vi hirurg, ja sam prinudni upravnik. I ginekolog, i sve ostalo. E, tako je ovaj naš. Da, da. Evo vidiš da on rešava sad pitanje dece za gospođu Maricu. Znači, nije moglo da se reši, ali... Čekaj, je li bilo ono, ko ne može da reši magnetnu rezonancu, samo nek mi se javi. Bravo! Je li rešavao ljudima zakazivanje? On je nekako kao naš Batman, ono, kao neki... Kako ste rekli, Batman! I razmišljam ja, druže. Radenović! Ako jedan profesor sa takvom karijerom i takvim naučnim dostignućima... Aj, profesor ko profesor Baltazar. Samo da ti kažem, ali u svakom slučaju izuzetno pismen čovek. To ne može da mu se ospori. Ako on gleda u ovog kao božanstvo... On je matematičar. Pa što se mi onda čudimo nekim drugim ljudima koji nemaju mnogo škole, koji kažu za Vučića, pa on je božiji čovjek, pa ja ga volim više nego moje dete. Pa vidiš, to je nešto što ujedini sve njih, ta ljubav prema vlasti. Prema predsjedniku. Prema tom jednom. Prema dobrom čovjeku. Vizionaru. Vizionaru. Nad čovjeku. Nad čovjeku. I sad će ova nadčovečica da nam bude predsjednica. I dobismo predsjednicu parlamenta, što kaže Srki, šteta što ode na kraju svega, sad sam to ostavio za sam kraj, iako su ostali poslanici opozicije takođe vrlo jasno negde rekli, znate šta, profesor Radenoviću, provaljeni ste. I na početku smo stvarno mislili da ste neki zbunjeni dekica, sad nam je svima sve jasno i ovo što radite nije u redu, a onda se na kraju javio Miloš Parandilović i otvorio sve i rekao mu, znamo li, je li Miloš Parandilović mladi, aj sa naočarima, je li tako? I ja rekom, dobro bre, pa sediš tu ko Mapetovac i ti nekome daješ reč! Ili ne daješ reč? Ne možeš da me isključiš, ne možeš da me isključiš. Čekaj, isključio je juče. A Orlić i Jovanov, a šta je rekao jednom Stojanu Radenoviću? Vedeti vređanja. Dakle, da li priznajete autoritete na taj način ili ne? Da li si video moment kad poslanica pored Ćute sedi i navodila je, puštala je sa svog telefona Tomu Nikolića koji poziva ODIR 2012. da dođe ODIR da spasi izbornu pljačku koja se dogodila u Srbiji. Navodeći kao primer, čekaj, mi smo sad izdajnici koji zovemo ODIR da dođe da proveri koliko ste pokrali. Sve su oni to druže zaboravili. A Radenović isključuje i ova kao ček, ne možda mi... Ne, mali vas, nema puštanja muzike. Puštanja muzike. Da, puštanja muzike. Ne čuje deda, a da vi ste, pa nisam znao. A što se zeznuo pa dao reč Nenadu Tomaševiću iz koalicije NADA misleći da je Dejan Tomašević... Po Bajdenisovo, jo. A videlo, ma kakvi je rečeno mu... Poslovnik ne vidiš. Ne dirajte. Repliku ne vidiš. Mi njih vređamo, oni kad se jave, ti ne čuješ. Kažeš, nije sad trenutak i
kažem, na kraju se opustio, nije sad trenutak, a ovi, pa kad je trenutak? Čekajte, čekajte, vrati flow. Pogubili su nerve, a to onda kad krene to smirivanje, znači ja te nešto zezam i na sve te još, dobro, dobro, nema veze. Bukvalno kao ono, Ne, čekaj, to je fora, Pre neki dan ja u pekari, stajem i čekam svoj red, prilazi gospođa jedna, torba, sve, ono, keva možda mi bude. I naslanja se ovako na to i mene laktom. I ja onako okrenem se, ništa ona, gleda ona u ovu gde ova da je posluži. Sad ja vidim u kom to pravcu ide, onda ona vadi novčanik, pa dum, opet mene... Ja se pomerim malo, ajde da na naš, da ne smetam tu, reko ajde da... pojavljuje se gospođa iz pekare i preskače mene i vidi nju. Izvolite, vi. I ona ni pet, ni šest. Za mene pita sa sirom. Ja stojim, ništa. I ja kaže ova meni iz pekare. A jeste vi sad tu preko reda došli? Ja kažem, ne, ja sam na redu. A ne vidite mene ovolikog čoveka. Ali nema veze, uslužite sad gospođu. A gospođa ovako se gleda, kada mi, ma nema veze, ej! I gleda, ma nema veze. Ova tebi, da. Što te pretekla, znači, ona kad nema... izmuvala me, bravo, prešla preko reda. I na kraju kaže mi, dobro, prema, nema veze. To je Radenović stil. E, to je ta to fora. Je to. I sad da sam ja rekao, dobro je gospođo, kako se to ponašate? Ona mi rekla, stara majku si ne, na pone. Ne, sram te bilo. Nije zgodno, Mare, nije sad trenutak. Dajte i buhlu. A onda bi se uključila i ova prodavačica sram, koja očigledno je zna. Komšija. E, komšinica, pa znam je tu. Pa pogledajte vas, onda dečko. Ostali iz reda. Pu majku ti, da. Sramoto jedna. Pljunuće ti u kiflu sigurno. Drugosrbijanac. Bravo, već krene vređanje. Idi ko Šolaka pa tamo vređa. Jel vas to Šolak učio da vređate stare? Čekaj, ali ja sam samo svoje pravo. I baba samo na izlazu ti ovo. I ode. Daj ti vidi meni, kiflu, Mare. Daj ti meni još i kiflu i hleb i sve dok se on svađa. Preteknute i ostali iz reda. I ja sam starija od tebe. Ja na kraju se iznerviram kao pa izađi. Ti gladan, izlaziš iz pekare i ispljuvan. Pošto znam, druže, sve ja sam bio u fazonu, nema veze. Samo izvolite, komšinice. Završite, komšinice. Javo što si ljubav. Ajde mi ponesem stvari do kuće. Mislim da mi je to rekla. Ne, ma kak, pa nije to Radenović fora, pa to je, znaš, takve žene koje kažu izvini, hvala ili to, oni te ne muvaju i ne gledaju kako da te zeznu, nego pitaju. Sine, jel bi ja mogla, često se desi u prodavnici, pa ja ono nekad sa 3-4 stvari i iza mene bakica, ono, ajte gospođo, naravno, ne, prvo vi. Izvinite, jel mogu ja? Naravno, da ne možeš, baba, stani tu. I čekaj. Čekaj. Da, tu su, imao sam, to su pre imali fore ljudi sa malim detetom, moje dete sad veliko, nema više vađenja na to. Ja nisam ni s malim detetom. Nisam puštao ni s malim detetom. Ja, mene kad puštaju, ne, šta sad, se nauči sada da, pa sutra kad odraste da hoće preko reda. Nema. Meni čekaj. Ništa nije problem, samo kad je neko pristojan. Ali kad neko me to zeza, a ovamo, ma nema, a onda ovi njegovi. Meni su problem ovi samo nešto da pita, pa završi sve, popuni uplatnicu, podigne, uplati sve. Pa nemoj. Radenović. Da, a ti, šta radite to? Ali ja sam profesor. Nemojte, ja, da, pa nemojte, vidite, ja sam mnogo stariji od svih vas. Da li godine same čine autoritet čoveka, da li to što je neko stručan u jednoj oblasti ga čini autoritetom nekim u društvu, svakako da su autoriteti svuda, jel? Lekari, profesori, sudije, tako bi trebalo da bude. Dakle, ta neka zanimanja koja se tiču svih, to jesu autoriteti, ali to je, jel, autoritet je u svojoj oblasti. Naša gledateljka Aleksandra nam je poslala nečiji tweet, Slavka 71 je tweetnula, naravno, gospođo, da možete preko reda, vi ste meni preči od mene. Da, tako je, vi ste meni preči od mene. E, kad bi bilo takvo društvo. Ali ajde, nije meni teško to ni da sačekam, ništa nije, neću ja da izgubim u 5 minuta ništa, ali... mora da se malo to, i nemoj mi te fore, nemoj ti sa mnom, isto kao i ovo, kaže juče lepo Marinika Tepić, kaže, sad su nas napali zato što mi napadamo starijeg čoveka, pa sutra kad bude Brnabićka, onda će biti, mi napadamo ženu, mlađeg čoveka, a ne, mi napadamo ženu. Pa dobro, nemoj. Ne mogu dualno da pratim, može, nisam razumeo šta je Marinika htjela dakle. Znači, tako da, šta to znači? Ja sam za pristojnost i muškarac prema muškarcu i žena prema ženi i naročito muškarac prema ženi. Ali druže, u politici smo, u parlamentu. Nema muško-žensko. Nema, i nema godine.
godine kad na ulici, da izvolite Čiko da pomogne da pređeš tu ulicu, ako hoćeš druže da zastupaš politiku, a profa tamo došao i priča nam da je Vučić Božji čovek. On nije naučne radove, zapravo je spajao religiju i nauku, naučni koji tvrdi da je ovaj Božji čovek. Ma on je Božija čestica. Laketa nam šalje ovako, kaže, Radenović je najcitiraniji profesor na svetskom nivou, pa nekoliko znakova pitanja uzvika. Ljudi krenuli da istražuju. On i neki oko njega su organizovali botove iz Indije i slično da ga citiraju po časopisima Nivo Informera. Ovo je uproštena verzija. Znači, potpuno mu se profil uklapa u SNS. Matematičar. Ima Vučić nikad castinguje, tačno zna. Neverovate, on je casting menadžer. Tačno zna. Ludilo. Trener pravi. Gde ti nađeš, iskopaš ono Brnabićku koja sad objašnjava poreklo njenog brata firma. Nema ona ništa s tim. Ma kakvi čoveče, mi smo svi pogrešili. Sve smo pogrešili, nigde tu ništa. Moram samo da priznam, juče mi je ono bilo prilično jadno. Kad si ti kandidatkinja za predsjednicu parlamenta, onda... Ne braniš ti sama sebe i ne hvališ ti sam sebe. Pa nema ko drugi, Mare. Ko će drugi da je pohvali? Pa Jovanov. Pa ni on baš nije umeo... A kako kad te hvale Orlić i Jovanov, šta je to? Jovanović. Oni Jovanović i Orlović. Oni nikako... A nemojte, ja sam stariji od vas. Dobro, šta se uvatio za godine, stariji pa stariji, u redu, iskustvo je mnogo važno. Kažem ti, koliko godina ima? 76. 76, pa dobro. Ništa, tek je počeo političku karijeru, bre. Vidi Bajdena. To ti kažem. Pa Trump je od njega stariji. Sutra, bre, može... Jel tako? Skoro. Trump je stariji. Od Radenovića. Bajden je stariji od Trumpa, ja mislim. Bajden svakako, ali mislim da je i Trump stariji od Radenovića, dakle... To je ta ekipa. Sve može, nije to ništa. Sve Hugh Hefner. Dobro, ajmo da vidimo šta kažete vi. Priznajete li autoritete? Ko su za vas autoriteti? Kako se ophodite prema lažnim autoritetima? Bravo, Marija kaže, Marija, autoritet nije stvar godina, stvar je stava i delovanja. Ako je neko stariji i nekulturan, nedostojan i neugledan, nema tu autoriteta. Autoritet se stiče, ali se i gubi glupim potezima. Tako je, tako je. E sad, i to je pitanje, da li njemu u ovoj njegovoj, u ovim njegovim godinama i posle cele te karijere koje je imao trebalo i ovo, mada... Rekao si, super se on u to uklapa. Vidi, ja poštujem onoga koje je poštovanje zaslužio. Znači, ne poštujem te a priori, zbog, dakle, kulturno ću... A da li ćeš da poštuješ i da te neke stvari koje nisu baš ljudske i nekog čvrstog karaktera, da skloniš u stranu pa da kažeš, znam, druže, ali on je vrhunski profesor, on je vrhunski lekar. Ne. Ti treba da razdvojiš, ne znam, evo... To ti je sad pitanje. Kevin Spacey je fantastičan glumac. Osvedočen u silnim filmovima, nagrađivan i tako dalje. Da, ne pričamo. Ali se onda pokazalo da je on silovao neke dečake. Što je katastrofa. Kevina Spacey-a ne viđamo više u visokobudžetnim produkcijama. Ali da li sad ti sad treba da odlučiš da li ćeš da gledaš film snimljen pre 20 godina sa Kevinom Spacey-em i da li će ti to smetati ili možeš da uživaš u toj glumi. Bill Cosby, isti slučaj, tako, gomila nekih ljudi. Znači, da li možeš da razdvojiš umetnika od njegovog dela? Pa ja mogu. I ne samo umetnika, mogu bilo koji posao da razdvojim od čoveka i njegovih karakternih osobina. Za neke stvari, recimo, desi mi se da, uf, evo ga ovaj, znam šta je, ne mogu da ga gledam ili nju. Ima i to. Ima i toga, ali to je stvar ličnog izbora. Ali, generalno, ti imaš, aha, ova je radio to, ali je stvarao... Neku umetnost koju danas gledamo i divimo se. E, tu dolazimo recimo do onog slučaja kako su jedni ovde, kad smo ti ja pričali o Rusiji, Putinu i to, jedan deo publike zaključio kako sam ja za Putina, a naravno ovaj veći deo koji prati redovno razgibavanje, zna šta ja o tome mislim. Prvo je bilo da si ti za Ukrajinu, a ja sam za Putina. Dobro. Jel? Nešto sam pohvalio da su dobro uradili. Da. A onda kad sam ja ovde pričao o tom njegovom autoritativnom nastupu kod ovog Amera novinara. Tucker Carlson. I kad sam rekao da se vidi da mu je koncentracija izuzetno jaka, da je on čovjek koji vlada očigledno situacijom. Tako je, to smo rekli da nije, kaže, pukao je, ne zna gdje je, zdravstveno bolestan, trese mu se ruka. To je jedno, to je jedno, potpuno jedno. To je njegov profesionalni rad, što se kaže, i to kako on nama kao velika sila izgleda. Druga, potpuno druga stvar je
ovo kako se u Rusiji živi, videli smo i kakvi su izbori, vidimo i ono... E, ne znam da li si čuo novitete, Francuska planira da pošalje neke trupe, vojsku. To je nešto, se istračao Macron, pa sad i u samoj Evropi, između toga kao, o, jeste vi normalni? A Rusi su rekli... Kaže, prioritet će nam biti da ubijamo te vojnike. Istrčao se, čini mi se, Macron. Vrlo glupo, da, takva je negde bila reakcija. Onda su i Nemci bili u fazonu, u Francuzi, šta to rekoste. I Ameri su odmah rekli, ne, ne, mi ne šaljemo. Da, da, da. Mislim da to nije bilo nekog zajedničkog dogovora. Ma gde, kome to odgovara? Pa kome to odgovara? Ode, sve dođe vola onda. O, evo, ovi od jutros bombarduju Kijev, pošto su Ukrajinci počeli sa napadima na Belgorodsku oblast u Rusiji. Da, da. I kod onda... njih se sad prolepšalo vreme, yes. Sad sudri, letnji dan do podne. Sad užas. U Gazi preko milion ljudi umire od gladi. I ovi ulaze u Rafu, odlučili su da uđu u Rafu. Znam, nastavlja se genocidisanje i ubijanje i istrebljenje palestinskog naroda i svet i dalje ćuti, niko ništa. Ništa. Arapski svet ćuti, šokiran sam i dalje. Hoćeš da kažeš, jel moguće da nikoga to ne interesuje? Nikoga, milion ljudi, znači pomeramo neke granice ludila. Ej, da je milion stavala drveća. Pa je problematično. Da ne priča milion životinja, a milion ljudi, od kojih su prevashodno deca i žene. Civili umiru od gladi. Pa kao. Pa kao na zemlji. Kušner planira da zida. Kako je lepo, kaže. Na leševima. Jao što je lepo, na leševima, burazeru. I ništa. I nikom ništa. Da nemamo više Ujedinjene nacije na onom nivou na kom su nekad bile, pa da oni sednu pa kažu, e vidi, ovo su crvene neke linije. Ovo sad imaš 3-4 jake sile, one vuku sve svoje. Korporacije. I vrlo su nemilosrdne. I ti sad, mi mali, vidi kako da tu te ne odnese ta poplava. Ajmo mi da vidimo... Mojim se da smo mi u sred poplave. A mi se i dalje. Mi ćemo sada... Znamo šta ćemo, je. Pobedit će Trump u Americi. Damo ovo njegovom zetu. A šta ćeš ako pobede demokrate? Šta ćeš ako se razvede ova Trumpova? Pa nije više zet. I ode Kušner, jeste. O ženi ne znam, neku... Jeste. Kakva je to šibicarska politika? Bilo je fora Kušnera ostavio ovo ženi neku Albanku s Kosova. Znaš koliko je to naivno? Znaš koliko je to naivno u svetskoj politici? Misleći, kao sad ćemo da ti damo ovo, a ti nama da završiš. Pa je li rekao predsednik, ako te jednom prevare, pa te drugi put prevare, pa te treći put prevare, tvoji prijatelji, ovo sve za Kosovo, što je rekao da morat ćemo nešto da priznamo. Pa evo, pošto će sad Kosovo uđe u Savet Evrope, pa su ga zeznuli. Opet! Ali njega su, on sve prebacuje da nas u zeznu, pa kako nas? Kako ne? Jesi ti reprezentaciju formirao? Ti sam, apsolutna vlast, apsolutna odgovornost, ti... Potpisivo, obećavo... Jesi pitao nekog nešto? Ništa. Jel mi znamo nešto? Si nam rekao šta ćemo? Ništa. Ništa. Ništa, sam, onda i vidi šta ćeš. A nama Bog neke u pomoći. Ajmo dalje. Dobro vam jutro i hvala što nam ulepšavate jutra i dane. Rekli ste da smo dobili predsednicu parlamenta. Da li to znači da ćemo za vikend pakovati za selidbu gospodina predsednicu Skupštine iz premijerske vile? Ne znam da li ima neka vila za predsednicu. Mada ako joj je lepo, ma znaš šta, sad se lepo tamo uklopila i cveće tamo namestila. Ja predlažem da se to više ne zove Jovankina vila. Nego Anina vila. Anina vila. I da onda koju god funkciju dobavlja da je vila njena. Još ako to Anina... Ovaj se i upiše u neki katastar. Katastarski da se reši. Ona je mirna. Može, druže, i onda ona može da tu renta, da pravi, ne znam, kladionicu, pekaru, apoteku. Kaže, autoritet treba da se poštuje samo na osnovu stručnosti i poznavanja date oblasti. Bahatost ne treba ignorisati od reda u prodavnici bacanja đubreta po ulicama vlasnika ljubimaca koji ne pokupe otpad. Tako je. Tako učimo našu decu da ne ćute, bravo Novače. E, bravo. Autoritet ne može da se poštuje. Evo, malo pre sam rekao, znam jednog, ali evo, setio sam se tog primjera, vrhunski lekar, izbeću da kažem čak i koja je specijalizacija, zato što bojim se da možete da ga prepoznate. I mnoge dobre stvari je isto uradio za ljude. Ali čovek kad je u društvu privatnom, on je normalan. Dakle, hoće da uvredi, hoće da priča gluposti, hoće da nasrće na žene, voli da popije. I on, a stvarno je... stručnjak, kažem, u Beogradu i u Srbiji celo je izuzetno poznat. Ali kažu ljudi, ne možeš, im sediš u društvu. Sad, da li kad se on tako ponaša, ti mu kažeš, slušaj bre, govedo jedno. Naravno, da mu kažeš šta god da je. Lepo je što ti to radiš u svojoj ordinaciji, spašaš ljude, ali kako ti je to ponašanje?
Ne može. Ne, ne, vidi, treba, sankcionišeš ga. Kaže, veliki stručak, ali stoka je. Pa dobro, onda, onda je stoka. Tako je. Lepo što je stručak. Jeste stručak, ali vidi, za, za stručnost nagrada, za stokarstvo batine. E, kazna. Znači, ne možeš sad ti... To šištanje na osoblje po kafani i ostalo, dranje, teranje muzike, vatanje pevačice za dupu. Tako je. E sad, ajmo da, ovaj, uz odlazak na pauzu da vam damo još jednu stvar za razmišljanje. Da li ako već neko stigne do toga da je neki autoritet, da li onda prema onima koji su na neki način ispod njega treba da se ponaša ne ovako može. Kao Vučić prema kako svojima kaže ona izreka, podanicima. Budi ljubazan prema ljudima kad ideš na gore jer ćeš ih sresti kad budeš se vraćao. Jel? Tu stajemo i tu priču nastavljamo odmah posle pauze. Ajmo. Nastavljamo današnju priču o autoritetima, pravim ili lažnim, da li poštujete autoritete, da li se povinujete njihovim idejama, da li kad vas vređaju, vi aplaudirate, kad kažu ti sad, ti si najgori čovjek na svetu, ti kažeš bravo, neka sam ja najgori, ali ti si veliki. Vi bi bez mene bili ništa, ne bi. A zamislite ko bi za vas glasao, niko. Da, a oni kažu tako je predsjedniče, niko. Vi ste govna, tako je! I zato grizu čovječe. E sad dolazimo do toga, šta ti treba u tvom životu? Dakle, da li je to, uglavnom je to materijalna dobit, da se ne lažemo. Ali, dokle to može da ide i da li si spreman da imaš tu vrstu savijenih pršenova gdje ćeš reći, ok, vidi, ovaj mi je čovjek direktor na poslu. Ali, druže, ja od njega zavisim, dobijam platu, pa sad to što me malo danas mi psuje majku, sutra me malo ne... Ajde, to ću da prećutim. Ja, Mara, imam veliki problem tu. Isto. Znači... Pa zato mi radimo ovu emisiju tako, ovako, tako. A ne radimo u nekom kolektivu. Ja sam stoički do pre ove, dok nisam evo, za 27 godina rada, posljednje ove 3 godine sada da imam neki stalni posao. Sve je bilo od projekta do projekta. Mm. Nikad nisam pristojao to na bilo šta što ne, meni ne rezonuje. Tako da ne bih, mislim da sad sutra da ne znam ovo, ništa, ajmo dalje, idemo, ako nema posla ovdje, idemo dalje. Ima to naravno u glumačkoj brani. Izvini, Amar Mešić, ovaj naš kolega, evo ga, Bauštela, Austrija. Ali vidiš, pa ja sam druže isto to hteo da idem i da radim, ali nisam hteo da pređem na stranu potez, da. Bilotića. Tako je. Znači vidi, YouTube, inostranstvo, Bauštela, dečije predstave, ove predstave, solo nastupi, nešto, mala produkcija, mislim, dečije predstave, kažem, je lakša produkcija, jel? A da ti možda ne pričam pustiti... koliko sam tih prilika imao da pređem na tu stranu i da budem miran. Ja tu... Znam, ali onda ja moram ujutru sebe pogledam ne, ogledalo. Ne mogu, to mi teško. Treba sutra pogledam svom detetu u oči. Treba budem Kena i Bulatović. Ne kako? Možeš, ne možeš. Kako? Svaki put se pitam za te ljude, a čovječe, kako? E, vidi, to... Šta ti kažu komšije? Šta ti kažu, ne znam. Ma ne pričaš ni se. Ne, nego... Ne javljaj se nikom. Idi preko reda u pekaru i to je to. Druže, treba da izađeš na ulicu. Treba da... Meni je taj deo problematičan, znaš, ako ne mogu da izađem na ulicu i da mi se ljudi javljaju i da... Jest. Kad bi osjetio mržnju od naroda koji me sreće... Jedan gledalac živi u kraju u kom živi naš premudri kolega DJ Vučko. I kaže, često ga viđe u prodavnici. Kaže, druže, njemu često ono narod dobacuje. Dobacuju mu ono i De kaže, legenda, svašta to? Mu dobacuju. Svašta mu dobacuju. Kaže, ništa lepo, ne, ne bi voleo ono da to ne, čujem tako na ulici. Je, teško bi mi bilo da ulazim u konflikt sa gledaocima. Ali vidi, ako ti nešto radiš u javnom prostoru, što iritira ove ljude, okej, ti ja sigurno iritiramo naprednjake, ali ja se s njima i ne družim, niti ih viđam. I oni, verovatno, kad me vide na ulici, oni nastavljaju spada. I to je u redu. Ovi naši, jel, koji nas gledaju redovno, prate, oni kažu bravo, super, sve to... Daj se slikamo. Jeste, i to je sve u redu. Ali bez obzira, idem mirno ulicama, jer zbog našeg zezanja na račun naprednjaka, njihova deca sigurno neće ostati gladna ili oni imati neke probleme u životu. Zbog našeg zezanja niko neće trpeti ništa, bilo šta. Ne. Jer je i dalje samo zezanje. Tako, tako je, isključivo zezanje. E. Ali da se vratimo ovim divnim ljudima koji nas gledaju. Ajmo sada da vidimo šta kažu, da li poštuju autoritete. Naš dobri Goran kaže, meni je autoritet bio Oliver Dragojević, jer koliko god je bio veliki, toliko se malim stvarima radovao i živio sa mještanima kao jednak svakom. To mi je ljudska veličina. Bravo, bravo. Oliver Dragojević, može, što da ne. Oliver Dragojević. Da, vjeruju ljubav.
to. Ne, ne, ovaj, kako ti ono kažeš, stavim ja, ali ljubav vjere ne. Da, to je priča tvog života, Mare, znam. Ali mislim, evo, to je dobro. Poznata ličnost koja se ponaša normalno, koja je za života... Pa to i jeste. Najčešće ljude koji su ostvareni, kad ih sretnete, oni izgledaju tako skromno i opušteno. Bata Živojinović je bio, recimo, takav li. Ja, na primjer, Bajagu, kad sam upoznao, bio je gost u jednom razgibanju, isto sam se tako oduševio. Znaš ko je, recimo, ko ima tu harizmu? Nisam upoznao čoveka, ali sam čuo od mnogih, Čola. Kažu, Čola, ono, posle 5 minuta misliš da ste ortaci. Kao, e, kako ćemo tu, ćemo, šta ćemo? Gdje smaco? Da, ajde tu, ha. Pričao mi je Hazi Mujčinović, ovaj drugar iz Tuzle, kad je radio kao novinar, i kaže, intervjuisao sam Čolu i kao bilo mi je frka. Čola je došao, ono, šta igraš futbol, bravo, pa ja ti tu malo, ono, kako ćemo, Hazi, ajmo tu. E, višta, kaže, brate, ono, odjednom on mene... A on je, jel, zvezda... Veličina, da, da. E, to su ljudi koji, kaže, kad se čovjek u toj meri ostvari i ne vidi da je... Nema, da, da, onda baca magiju po svima. Zna da je stigao tu gde treba i sad je i sa drugim ljudima... Jel, ljubazan, opušten, normal. Ne arči svoj autoritet na površan način. Ne kaže, znaš ti ko sam ja, ja sam ti... Tak, ne bruka se po ulici ili u parlamentu. Nešto, znaš, radi nešto drugo. Ja se ne sjećam da je Čola ikad nešto politički da je bio, da je podržan. Šta će to njemu? Sigurno su ga zvali. Ali šta će to njemu? Ejdi bre. Tako je. Eto, to su neki ljudi koji znaju da taj svoj autoritet, što kaže Srki, ne arče, nego da ga... koriste na dobar način. Evo, Strahinja, mogu da pročitam. Može. Mi smo govna, kaže Strahinja. Naši preci nisu razmišljali da li će izgubiti glavu, a sada razmišljamo da ne ostanemo bez posla. Oterali smo strane okupatore, domaće ne možemo. Mentalno razgibavanje polako budi ovaj narod. Hvala ti, Hvala Strahinja. Hvala ti, Strahinja. Dobro si rekao, druže. Ustaj, narode! Dobro si rekao. Ne budite govna. Verujem da gledate sada na našoj televiziji seriju Vreme smrti. Ja sam izbinđovo, naravno. I da, sve ovo što Strahinja priča, tako je bilo. Ovi naši preci nisu mnogo razmišljali hoće li da pogube glave, nego kakav će rezultat da donesu. I eto, doneli su nam slobodu koju mi sad... žrtvujemo, dajući je domaćem okupatoru. To ti kažem, pa pominjali smo taj apsurd da su silni ljudi izginuli braneći tamo tvoj kraj od stranog okupatora. Jeste. A sada... U dva rata. Nudimo se kao kurva na plavom mostu. Evo vam ovo što su ovi naši oružjem branili i odbranili. Evo vam da vi tu kopate da bismo šta mi stavili lovu džepu. Buši! A generacije koje dolaze ništa. Kaže Nikola, dođi mi da iz poštovanja sebe svakodnevno pljunem svog šefa. 20 godina je mlađi od mene. I kaže, kod mene u radnji kupuje Biković, car neviđeni, čovjek na zemlji skroz. Eto. Za Biković. I naravno da... Pa ostvaren. I to morate naravno i u odnosu sa saradnicima da pokazujete. Često se dešavalo da na nekim snimanjima ili dok sam još bio u pozorištu, neke naše velike, važne kolege... se bahato ponašaju prema toncima, prema garderoberima, prema šminkerkama, prema ljudima koji rade u dekoru i tako dalje. I to je meni uvek bilo užasno. Znaš, on je, jer on je veliki, on u tom trenutku na sceni Srđane igra nešto mnogo važno, iako mu dekorater nije stavio. A gde mi je ovo? Dešavalo se tako da neki glumci budu malo drčniji prema dekoraterima, pa slučajno dekorater pomeni praktikabl za pola metra i glumac polomi nogu. Vidiš, bravo. Ne samo što je važno da budeš pristojan ako si već među tim ljudima autoritet, nego od svih tih ljudi, zavisi ono što mi ovdje radi. Tako je, na istom ste zadatku, samo on ima drugu ulogu. Od kako sam došao na televiziju, meni su uglavnom najbolji tu saradnici uvek bili. Montažeri, tonci, šminkerke. A jamar? Gde sam ja? Kasnije voditelji. Kasnije? Jer to su ljudi, kamermani, ovi ljudi koji sede u režiji. Znači, moraš prema tim ljudima se ponašaš kako treba. Naravno, to su ti kolege i bez njih nema ni tvog. A ne. A, ja, polako s tim, ja sam polako, dobro, jesi, lepo je. Naslušao sam se tih. Ali, druže, to sad ne znači da jašiš ono... Gasi svoj ego, sujetu i ostalo i budi deo celine, jel tako? Tako, ako ćeš budeš veliki, moraš i prema tim ljudima tako se opodiš. Kaže Veselin, Oliver je rekao da nikad neće pevati u Srbiji, to je uradio, imao je stav. Da, meni je iskreno žao i on je ovdje imao
veliki broj fanova, on je pre rata punio domove sindikata i sve prostore ovde i da kažem i gradio karijeru najviše, pisao muziku za serije Majstorska radionica, Vruć vetar. Dakle, on je bio čak otac mog drugara Miloša i on su bili jako dobri prijatelji. Kaže, ja se sećam u detinjstvu, ono, Oliver kod nas tu za mojim klavirom svira, peva, druženje, zezanje, tako da on je imao ovde velike fanove. Šteta što nije došao za života. Pa dobro, on je to još onda rekao da neće. Ja lično mislim dobro, da umetnici u principu ne treba toliko da se vezuju za samu politiku pa da na osnovu toga donose odluke, a lajca, to je druga tema. Za hranu ga pitaj ko je najstariji. Kaže, a gde žurete, babasere? Sledeći put, Mare, samo je pusti i kaže, samo vi žurite. Novo groblje brzo se puni. Nemoj taman posla, tako da uvredim bakicu. Slušaj ovo, Zoran Joga. Dobro. Odlična je poruka. Sting je genije. Radio sam u obezbeđenju u njegovoj vili u Toskani. Išli smo zajedno na pijac, pevali. Kaže, on je krivac što sam krenuo na jogu. Te 2001. godine mi je rekao, upoznao sam onog vašeg Bregovića, samo što se on ponaša kao da je on Sting. Da. Eto vidiš. Bravo, Zoran, divno. Eto vidiš, Sting je znači baja. To, ima ta Keanu Reeves, viđali smo ga u metrovu. Da. Ja ga nisam viđao jer nemamo metro. Mislim, ono, na TV-u, što se kaže, na YouTube-u smo videli kako se voza u metrovu. Znam. Greo to što nemao metro da nam dođe Keanu. Da, se provoze i on. Neće kolima da se vozi. Bezobrazluk ne bira godine. Svaki dan gledam iskusan bezobrazluk. Da! I to, aj ti, ja nikad, na primjer, sad ne bi rekao našoj deci, poštujte vi mene zašto ja imam toliko i toliko godina. Pa ako nisam uspeo da budem autoritet svome detetu, pa i deci svojih prijatelja i uopšte, u ovim godinama, pa onda nemoj se vadim na to što sam mator. To je glupo. E, bravo, Goran nam otkriva, kaže, Oliver nije došao jer su mu puncu potopili brod, punac je tast, jel tako? Mm-hmm. Tako je. Puncu potopili brod 92. u Dubrovniku i njemu je obećao da bi ga utešio da neće više pjevati u Srbiji. Eto, to vam je bio razlog, zamisli. Dobro. Evo, druže, javljaju se ovi koji su dobili naloge da ovoga jutra pišu. Žene ih teraju. Evo, dobro, bar dve poruke. Za mene je autoritet moja žena, pogotovo kad podvikne. De mi ovaj drugi? I on odmah tu. Otišao pod mač. Moja žena je moj autoritet. Već i od tašte. Pogotovo i od Radenovića. Bravo, bravo, momci. Jesi ti napisao tamo poruku u mentalno rekibavanje? Kaži da sam ti... A ne, ali momci čitaju... Piši, moja žena je moj autoritet. Dobro, ljubavi, dobro. E, može žena da bude autoritet, naravno, i treba da vam bude autoritet. Zavisi sve u kojoj fazi ste. Ako volite domino foru, sve je okej. Dobro, vidi, treba. Naravno. Kaže Tanja, što manje znanje, to veće samopouzdanje. Da, to je glup i ambiciozna kombinacija. Paklena kombinacija. U Domu zdravlja u Rači Kragujevačkoj najveći autoritet je, verovali ili ne, jedna čistačica. Majko moja, ta postrojava sve. Od lekara, sestara, tehničara i pacijenata. I sve se završava preko nje. Neka Keva. Kevo, la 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 la. A šta kaže, postrojava sve. Da, to je on. Ide i vidi. Šta je ovo? Sunce li vam ja da čisti vaša govna? Ne bih da otkrivam, ali sam radio za jednu državnu instituciju pre 10-15 godina i sad sedim s ljudima koji su tu neki faktor. Očekuješ da su oni neki autoriteti. Ulazi konobar koji u to institut... Znači, on rešava sve. On sve zna gde im je, šta im je. Znači, ja sam bio šokiran kao da je ušao direktor. Da slušaš audio zapis, mislio bi ušao je najveći baja među njima. On je doneo kafu meni, njima i rekao, e, vidi, ali ono, ne možete tako, pa morate da idete, to ti ide preko ovog. A ti ne možeš tu... On se pita. Ja ovako gledam i ono, ne vladari senke, nego konobari senke. Isto, na jednoj televiziji sam radio gde je bio dole iz obezbeđenja čovek. Au, što je on ozbiljno shvatio svoj posao. I to svi dolaze, on tu. Pretresa direktora. Dobar dan, direktore, kako je ovaj vaš čeka, ko sekretarica? Dajte torbu, momci, brzo direktoru to. Onda kad neko ulazi, ono, organizuje. Ovo ovde, gde idete vi? Ne možete da uđete, kako da uđete? Kad zakazano? Pogledaj, već jedan gleda.
Znači, ne može kao da ulaziš armiju u banku. Armiju čitavo imaš, da. Ali on je bio dosta ljubazan, imao je tu socijalnu inteligenciju. I ne, ovaj Dasa je ljubazan, ali kažem ti, ti bi pomislio zašto direktor ono, donosi kafu. Zaboravio sam, da, zaboravio sam kakav je čovjek imao nadimak, ali šta god je bilo ono, znaš, e, ostavi kod Bore, recimo. Da, da. E, Bora će ti to sutra kod Bore. Tako i ovaj, tako i ovaj. A on čovjek dole je u obezbeđenju. Ali je imao očigledno kapacitete za mnogo šire delanje. On je provalio da su ovi gluplji od njega. Ja mislim da je to. Znači, s ovim konobarom vidiš da je taj slučaj bio. I ostali gledaju njega kao tele u šarena vrata. Znači, ne znaju uopšte. On im daje komande šta treba da rade. I vraća se u kuhinju. Ima tih ljudi koji, da, kad negde uđu, nekako se sve oko njih, sve odjednom se oko njih obrće, okreće, neku energiju imaju posebnu. Autoritet je čovek koji je ostvaren u poslu, koji voli i ko misli svojom glavom i ima svoje ja. Lepo je biti ostvaren u nekom poslu, ali mnogo je važnije da se nekako ostvarujemo kao ljudi. Dakle, da radimo na tim nekim svojim moralnim kapacitetima, jel, da imamo neke skrupule, da nismo bahati, bezobzirni. Sad, kome ćeš da usađuješ i da menjaš, to je teško ako nema nekog. Pa. A niko neće da dođe da kaže da nema, nego ti treba da otkriješ da taj nema. Mm-hmm. Svi kažu, ha, ja sam divan, ja sam super. Jeste. A naravno, sećamo se pre kako je bilo, u školama su prosvetni radnici bili ozbiljni autoriteti, jel? Ali to nije veštački pravljeno, nego je sistem omogućio da oni kao neko ko obrazuje naciju budu autoriteti. Što opet ne znači da kad izađeš iz te učionice, moji roditelji su bili prosvetni radnici ceo život, pa kad izađu iz te učionice, oni idu sa tim đacima i u šetnju, i u kafanu, i na ekskurziju, i naravno. Funkcionišu normalno. Juče objašnjava u parlamentu ovaj profesor, bože, s dugom kosom, kako se zove? Đorđe Pavićević. Bravo, Đorđe Pavićević. Da, bio mi je profa. E, i objašnjava da su, nešto su ga za neke studente, da je kao, evo, tu su oko mene, su neki, čuo sam to. Polagali su ljudi, pa pitajte ih da li je neko imao. Ja sam polagao kod njega ispiti, dosta se dobro spremio. Nije zezanje. Kako zezanje? I ne možda pustiš, tako je. To je kako polaganje vožnje. Ako pustiš nekog, ubit će negde nekog. Da ti kažem, kolima. Čak ja kad sam došao na političke nauke, bi ovdje bili u fazonu, o, pa vi sa glume došli i kao, vi ćete sad morati dosta se vratiti i unazad, jer sad je to moguće, jel, sa jednog preći na drugi, ali da biste osnovu uhvatili dobro. Da. Ja sam bio u fazonu, pa ja sam dobro to informisan, znam. Znaš. Ali dok ne kreneš. Znači, uopšte nisu imali tu neku vrstu. Ja, vidi ga ovaj iz televizije. Bilo im je simpatično. Da, da, ali kao, vidi ga ovaj novo voditelj, glumac, otkud političke nauke. Ali, druže, ozbiljno sam za svaki predmet učio. Kako puštanje. Kako je, pa nisi ti Vučić. Niti sam studirao Akademiju mladih lidera, nego ozbiljna dva fakulteta. Evo, recimo, kad smo kod toga, sigurno vrhunski autoritet u mom životu je bio moj profesor glume Vlada Jeftović. E, bravo. Zašto? Prvo, čovjek je bio vanserijski tip, magistar filozofije i doktor teatrologije. Dakle, završio dva fakulteta, na jednom magistrirao, na drugom doktorirao. Da ne pričam šta je sve uradio, koliko je sve fantastičnih klasa izveo, jedan kome je sve bio profesora, da. Profesor. Ali ono što je bilo fantastično u 4 godine druženja s njim, to je čovjek koji u 2 rečenice znao da ti objasni sve. To je bitno. Što znao na sceni, je, razumeo suštinu. Što na sceni, to da ne pričamo na sceni, kako je to mogao da ti objasni, nikad on nije nama nešto foršpilao, pokazivo. Sve je to bilo u razgovoru. Gde ti onda vidiš i jedan stav, i znanje, i iskustvo, i tako dalje. Ali mi smo naravno na klasi imali s njim različite znanje rasprave. Znanje je autoritet. Imali smo s njim različite rasprave i on je to puštao i tako dalje. Na moj razvoj, kad sam došao kao klinac iz Loznice, prilično sam bio zbunjen. Ali te 4 godine akademije, on je, naravno i svi ostali profesori na tom fakultetu, uticao presudno i naravno da je on za mene ostao mesili autoritet mesili za uvek. I mnogi drugi profesori i na ovom drugom fakultetu, posebno političkim naukama, takođe onako sam ih doživljavao u tom stilu i oni jesu važni. Ali sad, kad sam ja to završio, kad se vidimo, mi pijemo kafu i potpuno ravnopravno razgovaramo. To je divno. Ja se sjećam, naš dragi kolega, moj prijatelj, pokojni Milenko Zablaćanski, obilazio je svoju profesorku, koja je tad žena bila u godinama, Ognjenku Milićević. Mm-hmm. I ja ga zezam. Čuvenu profesorku. Ja ga zezam, neko, koja si ti, šlihtara? Kao, kažem, šta ti je, čoveče, jel ta žena je mene selektovala za ovaj posao, ja sam njoj večno zahvalan. Istina. I kao, išao je, jel ti treba nešto, profesorka, treba ovo, treba se, znaš,
staroj ženi da pomogne. Kako da ne? Drugo što ti od tih ljudi možda naučiš šta hoćeš. I ja sam kasnije, nažalost, Vlada nije dugo još posle poživeo, ali to je dva života neko da živi, ne uradi to što je on uradio za jedan život. I kasnije smo se tokom karijere moje čuli često, zvao sam da pitao za savjet. I to su neki autoriteti koje dobijete to u kompletu. I kao čoveka i kao stručnjaka. To, imao si sreće da ti to bude profesor. Jeste. I to je divno, a utiče naravno na tebe i zato ti je autoritet. Tako je. Kaže mlađa da pozovemo Stojanović Radana u goste, kaže, reč ne biste dobili. Nije trenutak, momci, a kako je u jednom trenutku rekao, pa dobro, moramo malo i da se našalimo. Moramo malo. Oj bre, ava profesore, zezaš. Čekaj, nemojte psovke kako da pročitamo. Dobro, žagubice. Imam problem sa par Roma koji su maloletni i ubijaju pse lutalice na jako surov način. Uzimaju male štence i seku im udove. Tako reći, kradu pse ljudima iz dvorišta i ubijaju ih. Slučaj prijavljen policiji, ali se tu naravno ništa nije uradilo. Niko ne želi da nam pomogne. Molim vas, spomenite ovo u emisiji. Nama će mnogo značiti. Hvala unapred. Dakle, udruženja, kogod može, žagubica je u pitanju. Evo, homolje životinje na Facebooku. Dragi ljudi, nekoliko malih Roma ide po žagubici, skupljaju pse, gde smo saznali od ostalih ljudi da se iživljavaju na psima na najbrutalniji način, tako što im seku udove i pale ih. Užas. Danas su ukrali ovog malog psa. Svi u žagubici znate na koje, znate na koje dečačiće sa malim kučićima koje skupljaju, mislimo. Ako vam traže kučiće, znajte da ih uzimaju da bi ih ubili. Ljudi, odreagujte, žagubica, deca ubijaju pse, ovo je i za institucije, jer je dokazano da deca koje ubijaju i muče pse na ovaj način, počinju u nekom momentu da to radi na ljudima. Prenose na ljude. Dakle, ako nemate empatije prema životinjama, nadam se da ćete imati prema ljudima. Pozivam sve institucije da odmah reaguju. Ajde nešto da policija pre svega, pa ne znam ko bi drugi, dok bar nemamo neko zakonsko rešenje za to stalno. I hvala gledateljki, ajde da te ne imenujem sada, hvala što si nam skrenula pažnju na ovo. Ovo je strašno i nadam se da će biti hitne reakcije. Gledaju nas svi živi, to znamo, i molim brza reakcija. Poštovani prijatelji, gledao sam film o Černobilju ranije, da se naježiš. Svakom bi preporučio, naročito ovima sa zapada, da nije NATO pakta, ne bi bilo ratova. Oni su uzrok svih ratova u svetu. Taj napredni zapadni svet. Da se nije NATO širio prema Rusiji, ne bi oni napali Ukrajinu. Maki, maki moj dobri. Šta si našao u našoj današnjoj temi šta? Autoritetima da pošalješ ovakvu poruku? Gledao film o Černobilju, dobro. NATO je kriv za sve i oni su uzrok ratova u svetu. Dobro. Dobro. I da nije njih, ne bi bilo rata u Ukrajini. Otkud ti je ovo danas? Autoritet. A danas je poslao tu poruku. Sad? Malo pre. Aj nek bude. Kaže Dona, mi Srbi imamo problem sa autoritetima. Ne uvažavaju nas dovoljno. Ne. A mi stalno hoćemo da se nametnemo ti kao autoritet. Ti si, brate, autoritet, a znaš i ko sam ja, te, bra. I stalno imamo tu želju. Alo, autoritet, kazni se. Kazni se. Hoćemo mi normalno da budemo. A nema. Srbija je puna uspešnih i učenih ljudi, fakultetskih profesora koji uglavnom grade karijere na uštrb akademske zajednice. Studenti više nisu u fokusu, a stečeni autoritet se koristi da se uzme što više za što manje rada. Pa nisam siguran, Duško, da je to svuda tako. Ima naravno i toga, ali mislim da većina profesora ipak dobro radi svoj posao. Milena naša iz Mali Ivanče kaže, za mene je autoritet Milan St. Protić. Mare, zovi ga, čoveče. Ja hoću, ljudi, ali morate da shvatite, ja se za tu emisiju moram da se pripremim. Pa pripremi se, čoveče, ovde sezona. Pa nemam vremena trenutno. A i da ti kažem, mnogo je sad čovjek bio gost. I kod nas, evo, juče sam i na N1 gledao, pa baš da ga... Pa tad sam pomislio, majku mu, svi će pre nas. Nema veze, kad se to malo smiri, mi ćemo ga zvati, a ja moram da se pripremim, bre, pa moram s Milanom svašta da razgovaram, ej. Nije to, Srđane, ko u ovim drugim emisijama. Dobar dan, Milane, šta vi mislite o ovoj političkoj situaciji? Onda on čovjek priča. Ja bi da ti i ja s njim malo produbimo priču, da uđemo malo u tematiku sa više strana, da otvorimo, da vidimo odakle to potiče. Ti znaš da mene to jako zanima, kako smo dospeli dovde. Prvi korak je da ga pozovemo. Prvi korak je bio da uzmemo od Nevene telefon i to sam učinio. Jeste.
Jeste. I upisao. Sad sledeći je da ga da, zovem. Zovi, jer čovek je sigurno već... Ovi toliko pričaju da će da me zovu, nek se nose u tri majče. Samo je do mene. Pa jeste, rešiću, stvarno. Rešiću. Milan pita, pozdrav za celu ekipu, kad dolazite u Požarevac? Pa, znaš šta, ja ne znam da li će Mare Zabelu ili... ali, ne znam, gde god me stave meni u redu. Jel, u svakom slučaju još nije bilo ni suđenje, šalim se. Doći ćemo u Požarevac, evo sada da načnemo ovu našu predstavu. Ne vidim da je neko dolazio i sa stand-upom od kolega. Što bre, Požarevac... Mora neko sestru, to da organizuje, mora, da pozove. Mora, da, ima divna sala prostor, u Požarevcu. Prostor, tako je. Radio sam pre par godina, smo humanitarni neki imali u sali u Požarevcu. Mm-hmm. Pre toga sa raznim predstavama sam dolazio. Osoba koja ima samopoštovanje, doživljava autoritet i sebe jednako vrednim, poštujući dostignuća osobe, ali ne slepo, sledeći taj autoritet. Lepo rečeno. Evo, upravo rekao da sam pronašao telefon gospodina Protića i dajem sebi zadatak da ga zovem što pre. Kaže, Mareta je selektovo Vuletić, odroga u recitovanju, čovek završi političke nauke. Da. Pa šta ćete, tako, sve je to sudbina. Pozdrav, odlični ste kao i uvek, hteo sam da vam dam predlog za gosta. Profesor dr. Velimir Abramović i njegovu saradnicu Snežanu. Mislim da bi gledalcima bilo interesantno ezoterije i ezoteričnog objašnjenja. On je autoritet i u okviru budizma. Ko? Nije zanimljivo je. Doktor Velimir Abramović i njegova saradnica Snežana, ja moram budem pošten, ne znam. A zato ja znam. Kaži Velimir mi onda. Velimir Abramović je rođeni brat Marine Abramović. Dobro. I sad otprilike u tim krugovima, već ti se brg smeš. Da. Ali čekaj, Mare, treba da saslušaš Tesline ploče, zraci i ostalo. To je dosta zanimljivo. Koliko je ona crni mag, on je beli mag. Tako bi mogli da ih postavimo. Dobro. Sa šalčetom jedan gospodin, onako dosta renesansnog izgleda. Bio bi sigurno zanimljiv gost. Pa sigurno ali bio... na temu ezoterije. Dakle, ne. Jel? Što da ne? I to da otvorimo s tim što... Vidi, ima tu... Ja tu moram jel, da zastupam tu treba... sobstvene stavove, ali tu treba... surovo realistične. U redu je. I tu treba staviti ono šta je merljivo, vidljivo i dokazivo, jel tako? Znači, nešto možda izmeriš. Radijaciju, zagađenje. Zanimljivo je da vam kažem, mi ovdje u Razgibanju razne teme otvaramo. Meni je to zanimljivo. Ja ne, da. Mislim, meni je sve zanimljivo, da se ne lažemo, pa zato radimo ovaj posao. Vidi, ti ne, možda... I volim da razgovaram sa različitim ljudima. Ti treba da pustiš, razumeš, tu... Može, evo, vidite koliko ljudi imamo u redu. Doće ima, nam... ima. Mi smo sve to pozvali i nikog da pozovemo. Doće nam sljedeće nedelje naša koleginica Danijela Buzurović, je li tako? Treba da zovemo, treba doktorku Jovanu Mašić, planiram vrhunsku... I gospodina Milana. Prema Milana, pr... treba zovem Saleta, trenera vrhunskog iz teretane, da nam pokaže zašto da vežbamo, zašto je to dobro. Tako je. Imamo listu čoveče čekanja, ko, Bože me oprosti... Pritom, vi treba da znate da mi gosti ne volimo mnogo. Mi volimo sami ovako da brljamo. Jeste, ne volimo autoritet. Kaže, jel imaš problem sa autoritetom? Ne, nemaš problem. Ne, nemam autoritet. Nemam autoritet. Kad je jutarnji u pitanju, za mene postoje samo dva autoriteta, dve mentalne veličine, a koje ne može svako da razume. To su Marko i Srđan. Hvala, Mirko, prijatelju. E, vidiš, ovo je dobra poruka od Ivana i ona nam nesvesno pokazuje šta sve nije dobro u našem društvu. Mm-hmm. Ja bih voleo da dođete u Požarevac, gledam vas svako jutro, samo je pitanje u koju salu. Ta koja je lepa, vama je nedostupna zbog onih koji kontrolišu tu salu. E, nemoguće. To je ono, ali to je ono što je pogrešno, što ljudi ne kapiraju, recimo... Ej, kad sam ja to prošao, ikad... Da, za moje nastupe, isto... A, pa ti si, šta sam ja? Nemoj. Pa ja, ste gledali tu predstavu, to je znači... Ja sam komičar, šta ili predstava, na kraju krajeva, ne mora da bude... Pa, ljudi se iznenade u moj stand-up, evo, večeras igram grupnu terapiju, mislim da nema ni jedna politička fora, mislim da nema. Kao što neće biti skoro ni u našem ovom razgibavanju uživo. A i da bude, kakve veze ima. Ali da, šta je to? Taj deo je pogrešan. Pogrešan je. E, on ne može zato što ne misli kao mi. Nema veze, baš me briga, ali... Zato što je satira zabranjena. Satira je trenutno ovde nešto što nije na ceni. To bre Milošević nije radio. Nije niko sem ovih. Što bi rekao svetac Patrijarh Pavle na pitanje jednog čoveka, znaš li ti ko sam ja? Patrijarh je odgovorio, znaš li ti ko si? Da.
Evo, kaže, Mare i Srđane, za mene autoritet poslanica Nataša Jovanović iz Kragujevca. Evo, nju narod bira na izborima preko 30 godina i ona nam zdušno pomaže da uredimo naše društvo, pogotovo filmsku i pozorišnu kulturu. Pa ko nju bira na izbori? Nekad su birali Šešelja, pa ja Tomu, prepoznajem ovdje jednu ironiju, kaže Mare, ona juče, kaže ona juče u Skupštini, moja 30-godišnja, ja sam za vreme svoje 30-godišnje političke karijere svašta videla. Koje političke karijere? Sedi tu. 30 godina vređaš ljude u Skupštini i to je pa, politička karijera. Što je nas pričepila? To smo i oprostili, smo Gandijevski. Ne, pa nema veze. Nema veze, pa da. A ni mi o njoj ne mislimo ništa bolje. Tako da. Niti ćemo da ostanemo kak? Dužni. Kakvi to? Dužni, kao ono, brošno, u pretplati ćemo vi biti. Vi se zezali na račun žena. Jok, na račun radikalki. Da, da. Marine Raguš, Vjerice Radete i Nataša Jovanović koja nam 30 godina kroje sudbinu. Hurricane. Ja nemo, ja Hurricane. Mi, kad vidim na parlamentu, ja sa fala Bogu i Šolaku na premotavanju. Bog, Šolak i Đilas, to ti je to Bog, sveto trojstvo. Bog, Šolak da. I Đilas. Profesor Adenović ima veoma značajne rezultate, ali priča o tome malo prenaduvana. Postoje razni egzaktni numerički pokazatelji uticajnosti rada nekog naučnika, pa prethodno tvrdim na osnovu toga, ja sam matematičar, pa znam o tome na koje se sve načine meri značaj nečijih rezultata. Vidi se da ste pismen čovjek, hvala vam Ljubo. Dragan kaže, kolika vam je lista čekanja gostiju, počet će da piju diklofenak dok ne dođu kod vas. Hvala baš. Ako možete da funkcionišete, šta ćete u razgibavanju? Ne treba. Popijte diklofenak i bit će sve u redu. Dobar dan, dobri ljudi. Nema veze s današnjom temom. Samo želim da vam se zahvalim što mi svako jutro počne sa vama. Održavam trudnoću u krevetu i dan sa vama mi počne sa smehom. Veliki pozdrav. Odlično, Teodora. Samo se smejte. Samo se smejte u toj fazi sad u kojoj ste. Samo se smejte. To za bebu mnogo znači. Dobre, naravno. Smej, uvek se smej. Najviše volim osmeh tvoj, Miroslav Ilić. Ja svoju bivšu ženu nikad u životu nisam vidio toliko nasmejanu kao za vreme trudnoće. I to je sjajna stvar. Tako da, divno. To je drugo stanje, promeni se. Drugo da. Stanje, jeste. Prema tome, Teodora, gledajte nas. Ako je smešno, smejte se i bebi će biti dobro. Nego šta? Super. Odlično. Ajmo dalje. Nemamo pojma, što nas pitate, ne znam. Dobro, vi sad tu navodite neke autoritete, to je isto u redu. E sad ću ja, pre nego što odemo na pauzu, opet da vas zamolim da pomognemo jednom našem detetu. Je, bravo, bravo. Daj ovo, mrvice, molim te da vidimo. Dakle, za Igorov život. Ajmo da pošaljemo broj 1, tačnije, u tekst poruke. Kucamo 1, 6, 4, 2, ako vam je lakše, 16, 42, i šaljemo na broj 30-30 i ovdje je naravno cena poruke 200 dinara. Dole je mogućnost da vi i švajcarske, a vi imate lovu, pomognete, upiši human, pa opet ovaj naš broj 1-6-4-2 i vi švajcarci to šaljete na 4-5-5. Ja bih samo morao da stanem u odbranu dobrih ljudi u Švajcarskoj, tamo jeste skuplji život, ali mukotrpno rade i mi smo se sad, čini mi se, izjednačili i po cenama i po svemu. Da. Tako da, jedino po ako platama, rade ne. Imaju, da, jedino po platama, ne, kako je po platama, razumeš. A za ovog Igora, brat naš Boske, koji je filmski i televizijski radnik, kaže, znam, dečka, molim vas, pomozite. Hoćemo. Tako da, kaže, stvarno bi bio sevap. Eto, nadamo se, Igore, sve najbolje i da će što veći broj ljudi poslati poruke. Ja ću kad dođem kući, pošto sam zaboravio mobilni. A moje ostade u torbi, sad ćemo i mi to Dobro. Na pauzi. Taman 10.27, hvala društvo. Možemo ovdje da napravimo pauzu. Seču. Jeste, da obavimo i drugi marketing i posle toga ćemo naravno do kraja da čitamo vaše poruke o autoritetima. Još nekoliko minuta čitamo vaše poruke i već se dogovaramo nas dvojica oko teme za sutra. Da vidimo šta kažete. E, samo vam Abramovići fale. Verujem da su Abramovići, oni neka na Pinku i Happy-u drže slovo. Momci, ne dajte se. Sad su mi kolege malo pojasnile sve, pa evo komentarišemo. Mare, pitanje je, ko je autoritet Vučiću i Milanoviću? Pa nije niko.
Ustavni sud. Možda za Milanović. Mada Milanović, Milanović sve više zvuči kao Čeda Jovanović. Milanović, da, da. Sve manje socijaldemokrata. Ono, prelazi u neku agresivnu varijantu. Ne, ne, i malo to misli su... E, da, razbacane. Prilično. Nema to ono Haiku. Početak, kraj rečenice. Pa evo pogled, pa ko je? Pa sam ja, pa evo pogled, pa vidjet će, oni će osvetu, ali ne, pa nije, ne na taj je, način. Nije. A pa kada, da zašto? Pa ja sam od uvek govorio. Previše s Dodikom. Ne možda uhvatiš. Previše s Dodikom. Zato kad si me pitao pre neki dan šta su pričali Šešelj i Čeda, ja ti rekao šta je rekao Šešelj, ali Čedu nisam povezivao. Nisi uhvatio, da, da. Ne, sve vreme sam ga slušao. Objasniš, ali ništa nisam zapamtio. Će objasniti, ništa nisam zapamtio. Jedino što sam primetio da je počeo da psuje u programu stalno i da kaže jeste. To tako, ali kaže to je naš jezik. Jeste, i, jeste. I jako. Nego je taj crven ban Vuka Karadžića. Kaže. Kaže, Marija, u Srbiji je najveći autoritet Mica ubica, divlji šalterski službenik. Opisana kod Mička Ljubičića, fantastično. I da ti kažem, od kad sam video da novinari Kurira smiruju Čedu Jovanovića, kažem, pa, gospodine Jovanoviću, nemojte za program naš, ovo to ne ide. Zašto ne? Kad ti kažu, ovo nije za Kurir, druže, onda si baš pretero. Sljedeće je da ti Vučko kaže, mislim, ovo je previše za Informer, mislim, ne možemo tako. Nije ni za YouTube. Nije da ti više kažem. Ni za YouTube. I oni titluju ovaj. Moraš ono kao nije za decu. Nije, kako pa se ono kaže, da zamrače ti, zamrače, nema. Zamrače, ovaj video sadrži pozivanje na nasilje i gudrovinu. Pa ono kad ga je pitala, jeste si, pa jesam, ono u ringu, ono intervju. Da, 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 da. A da, ispod 18 ne gledaš. Vučić i Milanović su autoritet autoritetu. Pozdrav, želim da se nadovežem na vest o ubijanju Kučića. Slično se dešava i u Novom Sadu. Dečak romskog porekla krade pse iz dvorišta, muči ih i ubija. Pretežno u naseljima Telerijel i Adice. Novosađani su upoznati sa ovim slučajem, ali očito da se ništa ne preduzima od strane nadležnih. Ukoliko možete, uputite apel, bila bih vam zahvalna. Dajte, Vanja. Ljudi, to su bre deca, ono, mora se radi s njima. Policija. Mislim, šta radi koji policija? Onaj mali što je poklao 13 jaganjaca? Samo je pitanje tu šta radi policija? To policija mora da rešava. Ko drugi rešava takve stvari? Ili je to kod nas dozvoljeno da se ubijaju životinje? Ako jeste, nek nam neko kaže. Pa da znamo da onda kompletno nismo normalni. Pa nismo normalni. Nismo, vidi, ti izbegavaš, ovo sad pričamo na pauzi, ti izbegavaš da pogledaš te neke obskurne emisije i goste. Pa nemam kad. E, ali tu, inače tu ti pogledam. Leži srž problema. Da, znači, da. Ako je to... To je mainstream, to je ono što treba. Zato smo mi u ovom problemu. Mm. Odatle sve crpimo. Ludilo, kreativnost u samouništenju, ogromno. Sve iz te ludačke energije. Autoriteti su bili Čale sa prutom koji ja biram, Keva sa kajšem i matorci koji te samo pogledaju, tebi odmah sve jasno. Dobro. Ja nisam naravno ni za to da se autoritet uteruje silom, niti sam apsolutno za to da se deca tuku. Ono dok su mali pa hoće gurnu prst u šteker pa mora poguzi jer dete ne razume, to je nešto drugo. Ali već kad je dete veliko, da se dete, da ja sad budem autoritet tako što ću agrdim svoje dete non stop. Naravno, ja podviknem kad treba, ali retko. I građenje autoriteta vikom nije dobro. Ljudi, nemoj da nas pitate, ne znam, odkud znamo za Ivana Ivanovića, zašto, opet, to smo rekli... Ne vredi, ne, stvarno da objašnjavamo dalje, ljudi moji, niti znamo, niti to nas nešto kači. Na kraju krajeva... Vidim ja šta bi, ljudi bi sad voljeli da mi opletemo po kolegi. Ma jo, bez veze, mislim, pa ne, prvo to ne radi tako. Ne, ne radi se nikako. Ne radi se nikako. Vreme će pokazati, ne znamo... Jeste. Mi ostajemo. U ostalom, tako je. A vi ljudi pišite Ivanu i njegove ekipi, pa pitajte sve. Kad ti je Vučić autoritet, a nisi obrazovan, onda si zaveden. Kad si obrazovan ili još gore profesor ili naučnik kao ovaj deda Stanojević, Stojanović, Stanković, Bemliga, juče u parlamentu, onda si pokvaren. Sram vas, bilo jednom Stojanu Radenoviću. Jednom Stojanu Radenoviću. Nemojte malo, pa tako nije trenutak. Jel vas nije sramota? Jel vas nije sramota? Bestidnici, lopovi. Orloviću, nemojte ni vi, Orloviću. Orličiviću, nemojte. Tako nešto o Stepanović Marku. Sramota jedna. Nemojte, nije Marko. Jedno Marku, tako da kažete. Da li su pare autoritet? Kako za koga? Kako za koga? Za mene ništa to ne znači. Dobro, samo
ima ovde ljudi i prodaju srđe, nude, nakupujem, prodajem, nude svoje usluge seksualne i razne druge, svega tu kod nas ima i dobro je da je tako. Jel ima grupni popust? Ja sam, ovaj, nisam sliko telefon, ostane mi. Nemoj, Mare, pa nije ozbiljno, Mare, pa nije. Nemojte jednom Srđanu Jovanoviću tako, pa nemojmo ljudi. Obu. Marko, kad ćeš sa tim razgibavanjem uživo kod svojih komšija u Valjevo? Ja vas dvojicu s nestrpljenjem očekujem, divni ste Gordana, Goco, nadam se brzo, brzo, pa Valjevo je jedan od mojih važnijih gradova, jel? Tako da, gotovo izvesno, ako bude tamo želje i bude to neko želeo da organizuje, mogao da organizuje, odmah ćemo doći. Evo jedan Rajko 76 sa političkih nauka. Kad smo kod autoriteta, kaže, sa mojim dragim profesorom Ratkom Božovićem sam bio prijatelj do kraja njegovog života, kao i sa ne manje dragim i poštovanim profesorom Čupićem. Kaže, bravo. Vidiš. E, profesor Čupić je recimo autoritet. Da vidiš, druže moj, kako se njegova predavanja slušaju. Ne znaš kad ti je prošlo vreme. Bez daha slušaš tog čoveka. Da, da. I kad dođeš na ispit, sramota te ako nešto ne znaš. Kaže, Srki, pozovi Đilasa u emisiju, bit će neviđena gledanost. Ako pratite razgibavanje od početka, onda znate da nijedan... Što ja da pozovem Đilasa, gde ste se, ne razumem. Ali nijedan aktivan političar nikad nije bio gost u razgibavanju, ni iz vlasti, ni iz opozicije. Znamo mi, ako pustimo jednog, da to posle ne možemo se osloboditi. E, dobro, vidi sad, ako prestane da se bavi politikom, pa... Onda da. Recitovo je sad u Skupštini Disa. I to i dobro. Možda, i to dobro. I to dobro. Lepo mire, spavaš li mirno, lepo dobra, bre, čekaj, da. Čekaj, daj da mu ja odgovorim kroz pesmu. Sedi, lepo mire. To bi recimo bilo dobro da i buduća premijerka krene da popravlja govor. Juče joj je Bora Novaković rekao, i morate, gospođo premijerka, da poradite na svom govoru. Ja ne znam da li ste gledali film Specijalno vaspitanje. Vi ste isti kao sarma. Kao sarma. Ratko Tankosić. Bi u sarmu. Bi u sarmu. Luče šampun. Glasaju za Brnabu. Žabac, loče šampun. Žabac, ločeš... Šta je bilo? A on, ma nameštaljka. Ma nameštaljka, kume, šta da ti kažem. Ljubavi, sačekaj me ovde samo da prebijem ove... Nemoj bre, ma. Šta je klošar? Šta je bilo klošari jedni? Au, Boro, bravo za tebe. Šta kažu ovi stranci, uče, a putuju, uče. Morate da poradite na rečniku malo. Nisu svi stariji kao Radenović, profesor Vladeta Janković je odlično vodio sednicu. Istina. Prošle godine smo mogli da gledamo profesora Vladetu Jankovića i ja ga, kad god negde gostuje, ja ga sa zadovoljstvom odgledam. E, to je recimo čovjek autoritet koji u tim godinama ponaša se vrlo dostojanstvo, ponaša se kao taj profesor i kao taj neki čovjek u koga su generacije gledale, jel, sa divljenjem. I u ovim godinama to je zadržao sve. Prošli put je rekao, ja se više neću kandidovati. Pa nije pristojno u mojim godinama. Dakle, zna čovjek i svoje limite. Nije nego ne zna da psuje. Ne, a i ne zna te fore. U, da, nije, ovo je Radenović je tu crni pojas. U ime Boga Šolaka i svetoga Đilasa, amin. Da li se držite za ruke? O, da, evo da vidite. Dajte da vidimo. Šta? Da li se držimo ti ja za ruke? Naravno da se držimo za ruke. Jel vi? Ako vam je to ruka. Nije to za ruku. Ovo ne deluje, ovo je montaža. Šta vama pada na pamet? Neverovatno ste bolesni, zato ćete sve o tome slušati u razgibavanju uživo. Tih boleščina i seksualnih aluzija će u razgibavanju uživo biti koliko hoćete. Ovdje ipak moramo neku pristojnost da držimo. Kaže Gordana, Keanu Reevesa sam imala priliku da vidim u Novom Sadu. Baš smo popili kafu na trgu. Naš, kaže na meni Keanu. Ne, kaže, bio je u posjeti jednom IT sektoru, običan skroman lik. Kaže, kako se zove, gospođe? Zove se Gordana. E, znaš kad vide Gordanu i Kijana u Novom Sadu i kažu, je li bre, ko je onaj frajer s Gocom? Kaže, naravno, Goca završava, sad druga je poruka, kaže, juče mi je otrovana maca, očajna sam. Gospode Bože, ja dokle? Pa dokle, ja. Ljudi moji. Policija! Opet ja. Mislim, šta hoćete vi, Stepanović? Pa, zar ne vidite da vam truju
mačke i ubijaju kučiće. Milan Dragojlović pita, jeste vi pederi? Nismo, Milane, morat ćeš negde drugde da potražiš dečka, izvini. A što, a zašto nam... Ne znam, zašto, zašto, zašto Marko mi... pederu? A zašto, zašto Marko neka pederu? Vičite nam, vičite nam još, vičite nam. Ne znam, on je hteo da se ponudi. Jel si na to mislio ponude? Ne znam. A ako hoćeš s nama, druže, da učestvuješ u trojki... Ne znam, nemoj. Što bi rekao Kena juče, u sledećoj tačci, kažu ovi, tački, tačci, tački nije bitno, bitno, pa bitno je. Ne bitno je, da, Milojičić. Daj mačci ne, da Milojičiću, jede. Milojičiću, bitno je, kako nije bitno. Evo vidi, Milan kaže može za trojku. Može trojka. Dobro, evo vidiš, i sad si nas uvali u problem. Da ispalimo čoveka. Ja volim trojke. Pa dobro, nađite još jednog pa ja ću da vas snimam, ajde. Srkiće se skinal do pola. Ja ću klaper da budem. I akcija! Ne vredi lepi. Stani, Mare, čekaj, nisam još rekao akciju. O, ne vredi lepi moj, ovaj čovjek je srećno oženjena. Ti znaš da kod mene samo plave žene rade posao. Da, da, dobro. U glavi, ništa muškarci. Ej, dlakave su vam noge, ne mogu. E, kaže, dolazi Keanu sa svojim bendom na Arsenal Fest u Kragujevac. Stvarno? Ma eto vidi. Ma, ljudina. 10.46. Naćite mu neke stepenište i kafu da popiš. Kažu isto kad je Johnny Depp dolazio ovde i isto kažu ljudi koji i snimao je, bio često god kod Kusturice. Da, pričali mi vozači koji su ga vozili da je galantan, da je dasa. Ostavi 100 eura bakšiš ono za taksistu i tako dalje. Boga mi je više ostavio 100 eura bakšiš taksistima, vozačima. To su ljudi koji su, da, vozačima koji su vozili. Da je pravi džentlmen bio, baš su ga nahvalili, ovako vrlo skroman. Ima. Kulturiška, baca fore, druži se s ljudima, normalac. I naravno, kada ste veliki čovek, to ste onda u svakom smislu i nema potrebe. Love Rikom ne dokazuje da je love. To bi bilo to za ovo jutro. Bili ste sjajni. Ovoga jutra smo malo filozofski ovo otvorili. Da, da, malo smo o autoritetima. Mrsili, ali nismo ni mi bili loši. Pa, druže, oni su bili okej, okay, ali i mi smo bili. Kad smo ti ja specijalisti svih specijalnosti. Autoriteti. Do sutra u 9, pozdrav, petak je i naravno sutra ćemo gledati malo da se rasteretimo pred vikend. Hvala vam svima, divni ljudi, pozdrav!